kaže. U principu, ništa nije htjela. Ali kad ima taj moment da se obraća, ja znam da Dalila, da ovo, da ono, ja, znaš, a ništa nije loše htjela sad. Ali na kraju ovako, kad se rasplače i ovo kad dođe, jebem ti život, jebem da ti jebem. Ti sudio majku kako su se... Ma nije ona loša kukavica, ali stalo nešto... Ali ne može da priča o moje ime, razumiješ? Da, forsira stalo nešto... To isto kad bi ja ustala da pričam o tvojim nekim osjećanjima. Forsira stalo nešto, hoće da ispadne dobro, ispadne... Pogrešno se izrazi, hoće da te... Brzo, brzopleta je. Da, da, hoće, znaš, da ti učini uslugu, a uvek ti kontrauslugu učini. Brljiva, Brzopleta, brljiva, da. Ja želim da se sklonim, da me eliminišu iz cijele priče, on, razumeš? Guranje. I on ustaje odmah kao, ona rekla, hoće da zadrži prezime, ona ovo, ona ono, znaš. Ovaj odmah hvata šta sam ja rekla u večerašoj svađi. Da. I on nije najbolji. Pa to i bolje. Branio, bacio, skakio. Ja se osjećam kao govno. Kao govno se sad osjećam. Zato što sam rekla nešto čemu sam čutala, da, zato što ona mene prebacuje. Ja se osjećam kao dno dna zato što sam to rekla. Kao najgorednost. Odvratno se osjećam. A nažalost i on tako bi trebalo se osjećati zato što mi je to ponudio. Ja se osjećam, ljudi, kao govno. Kao, da, kao govno se sad osjećam. Samo si krivo. Meni to kad bi neko rekao, ja bi spičio šamar neko. Hm? Meni to neko kad bi rekao, ja bi tom nekom spičio šamar. Šta ti rekao? Dođem u vezu da budemo u zbog reality. To je rečeno toliko jadno da sam se... Meni uopšte nije poenta više ni šta je rekao, nego da on meni to... Da ti možda pomisliš da bi zaljubljena devojka pristala na to. Da, možda bi Tara pristala. Da, Tara je takva. Ja je nikad ne bih pristala. Mogu da te volim do groba, do smrti, ali ja odlično znam da ja nisam neko ko će se proda zarad realitija. Ne, neću. Ne, neću. Ne, ne pristajem. Ali ja sam došćem tako loše da sam to rekla. Ali, nema već. Dobro, ako šta si ti osjećaš loše što si... Da, jednostavno, toliko je vremena prošlo da ste do sada prirodno trebali da stupite u vezu. Da je trebalo, da je on ima neka očajnost od njegove strane. Do meni kažeš, šta je tebi danas cilj? Danas kad ne jebaš i oni Šopićka. Kako šta mi je cilj? U nekom i ti Šopićka. Ne razumijem. Pričaju. A ja pored njih stojim. Tebe sam čuo. Ne, sa Šopićkom ne pričam. Kaži, pričam sa Šopićkom, što to mene briga. Ne možeš zaljubljen kao ja ući u vezu. Mogu da ti se sviđa. Doduše, ne kažem, tamo nisam priznala. Evo, na primjer, rekao, dala sam za primjer da sam ja zaljubljena, mada svi ste znali da sam zaljubljena. Realno, Stefani, ti si rekao prije tri dana. Pa nema šta. Nije ni bitno. Ali, znaš, neke tvoje potezi ovdje malo... Sad, trenutno, ti si pukla. Jer ne mogu više. Ja više ne mogu. Ja ne mogu više da ćutim. Ne mogu da dopustim da neko jutro namjerno, perfidno, niste vidjeli taj klip. Nije bilo. Mi smo se sat vremena svađali. Dođe i kaže, kaže, ja sam zaljubljena. Ja kažem, da, jesam. Kaže on, ti se meni sviđaš, što je Mića i rekao, kao, ono, super mi odnosu sa tobom. Kaže, pa aj, kaže, sad da se poljubimo.